I veliki pozdrav svima, ja sam Miha Crazy i dobrodošli nazad u Call of Duty 2. Nastavljamo odmah gdje smo stali u prošloj epizodi. The end of the beginning. Da vidimo Eldaba Egypt. Tako da vidimo, nastavljamo gdje smo stali. Mislim, ovo, završili smo kampanju sa ovim, kako se zove, Rusima. Sad smo valjo u Egiptu, Amerikanci koji su već dati, trebalo bi. Imamo Thompsona i sad ćemo da vidimo šta još u ovu kulu puškicu. Ova puškica u multiplayeru, znači majko, ne daj Bože koliko je dobra. A da vidimo sada da li ćemo se bijemo, da malo nas bombarduju, okej, samo napred, samo vi rokajte, bato, i tenak, i sa svih strana, gle kako je ovo, brate, what the fuck, ili ovo meni zbagovalo, ili ovako treba da bude? Ne bih rekao da ovako treba da bude, iskreno, ali sad ćemo vidimo šta mi treba da radimo ovdje. I da, razbili su upravo tank ispred nas, ovo ono. Tako da sad ćemo o čemu se ovdje radi u ovoj misiji, jer sam zaboravio. I da, ulazimo u Dgra. I sad ćemo da se bijemo. Bam, bam, ujebote, pa kako ću... Oh, shit, boy. Shite. Beži, bre, hoću mu bacim... Aaaa! Fuck you! Gdje si? Drkađio. Jedan. Oh! Što su ovoliko jaki odjednom? Beži. Bam! Bam! Šta? Molim! To si uradio? Oh, pa nećemo tako da se... Te braš, kako su ovoliko jaki odjednom? Šta je i ovaj ovdje odjednom? Ono, sad su tako postali jaki da je to... Unbelievable. Al sam ga rešio. Bato. Molim. Meni da izbagu igrica. To je nemoguće. To je apsolutno nemoguće. Nemoguće. Čisto da nagovestim. Pokušajte da odgledate ovaj klip do kraja. Kako bih uspio da istestiram nešto, a uskoro ću da pravim jedan specijal za 5000 pretplatnika, kad ih dobijem, naravno. Ovo, možda će biti neki live stream ili nešto slično, nisam siguran, a jednostavno možda ću napraviti... Molim! Šta radiš, druže? Gledaj ga, bre, majmun jedan. Ne znam šta sam htio reći, iskreno, zaboravio sam. U čoveče, al sam ga rešio. Ne, bomba. Čekaj, onaj tamo. Ti tamo. O, vas ću morati da rešim. Onako, šta sam uradio, jao. Pokušavam nešto da istestiram, drugari. A to je koliko će klip imati pregleda, sve zavisno koliko se klip gleda. Tako da, ako možete, ako nije teško, gledajte klip do kraja, kako bih uspio da završim to moje... Šta radiš tu, sram te bilo, džukjelo. Vidimo da li ću uspjeti to da istestiram, da vidimo kako će to da radi. A sada se vraćamo u... Molim! Jao, meni će bacate bombe. Ne! Pogledaj debila, majke ti, debil. Gdje si, maco, tu si, pa znam da si tu. Sušu ti tvoju, ja jebem. Let's go. Oh, shit, druže. Dve bombe, bato. Nema, mi se ne zezamo. Šta? Molim! Meni si vratio bombu? Meni? Nećemo tako da se igramo, bato. Oh, shit. Gledaj ovo. Ne, neće valjda. Dobro, neće. I idemo. Pao je. Padaju kisveće. Tako je. Pucamo u bure da bi eksplodirao. Tra la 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 la. Gledaj bre, džukele bre. Kako su bre ljudi? Kako su glupi ovako? To meni nije jasno. Dobro, eksplodiralo još jedno. Čekaj, ja sam ušte zaboravio sam da gledam, brate, ovo, kako se zove, dole, objektiv, gdje trebam da idem i šta trebam da radim, znači, ono, skroz sam to zaboravio. Molim!
Molim! U, čoveč, eno ga gore. Vidim ga. Eno ga gore. Vidim ga. Ali on mene da pogađa... Ajde, ajde, okreni se, okreni se. Mislim da ga... Da sam ga sad pogodio, definitivno sam ga pogodio. Molim! Čekaj. A, hoću ti izađem odavde, hoću ti izađem odavde. Ali ne mogu. Nešto mi ne da. Ovo su sve moji, jel? Dobro. Ako su moji, onda cool. Ali... Fuck, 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 fuck. To moram da uradim. I da uđem unutra i da im jebem se živo. Ali pazi ti njega, gde se on šteka, druže. Da li si realan, ej? Sva sreća, pa sam... poprilično brz. I onda meni to ne predstavlja problem nikakav. Dobro, to trebam da uradim. Okej. Okay. Aha, dalje. Dobro, sišli smo dole. Rekao bih da smo rešili taj objektiv. Idemo dalje, braćo, idemo dalje. Let's see. Bacim bombu i čekam da izumru švapčići. Ili ga jednostavno skinem ovako i rešim posao, brati. Ovamo treba da idemo, a? Dobro. Pusti me da idem prvi, mnogo ih brže ubijamo tebe, druže, molim te. Otvori vrata. Au, šajt. Šajt. Molim. Dobro, jesmo ih rešili. Rešili smo ih. A sada ja idem polako sam. Sam sa sobom. Dobro, ubio sam jednog, sam skinuo. Bacim bombu gore da bih ubio i nekoga ko je neku unutra. Molim. Strange. U čoveče. Moramo da ih poskidamo ovako. Pre nego što nas ovi dole vide i bace nam bombe. Ow! Kako sam ga promašio? Lele, brate! Sad ga nisam promašio. Sad sam ga rešio. Ono, baš... Da li si pokušao da mi baciš bombu... Odatle lebac ti poljubim. Dobro. Okej. Okay. Ubio sam ih sve, a sada treba da prođemo, I guess, ođe. I da ih izubijamo odmah čim uđem, bukvalno. Aaaa! Aaaa! Jao, majko! Odakle me ubili, brate, odakle? Znači... Da li me zezaš, bre? Da li me zezaš? Sva sreća, pa sad... Znam gde su. Ajde, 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 malo to brže. Tako je. I ovu budalu dole da ubijem. Jebote, kako sam izginuo glupo. Pa da li je ovo realno? Ajde, objasni mi. Eto ti bombe, jedi, majke ti ga. E, tako. E, sad ako me ubiješ, ja ću da idem govna. Hvala Bogu, nećeš jer znam da te nema. Mrš! Glupi. Auć! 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 Aaaa! Aaaa! Ne! Ne ponovo! Jevo te, znači ne da si me iščimo, jebim li ti lebac. Znači, Bože! Čeki, ne, treba da siđem dole. Sine, ali me iščimo, vi nemate pojma. Bože. Fuck sake. Čeki, gde treba? Dobro, treba da idemo tu, a? I da izbijemo vas sve. Okej, okay. Samo što ja više ne vidim gde su da bih pucao. Šta je su tu negde? Ja ih ne vidim, majke mi. Oh, I see you. I see... Jebote, bog, znači, fuck sake! Kako sam uspeo mog da ubijem, objasni mi, brate, objasni mi. Ej, gde su moji? Gledaj opet, what the fuck? Okej, okay, ja ću sada sedem za mašinku, neću da dirnem ni jednog. Evo, ni jednog, znači, fuck sake, brate, fuck sake. Šta? Ovo je moj, smijem njega da bijem, i ovo je moj, okej. Okay. Gde su, bre, njihovi, fuck? A, ovo je onaj neki Gilbert, glupavi. Ovo nije Gilbert, sigurno, ovo je njihov. I ovo tamo su njihovi, okej. Okay. Znači, oh my god, ne mogu.
Ma beži, bre, neću da uzijem ja to. Ja mislim nešto drugo u pitanju. Dobro, ne treba da idemo tu. Treba da idemo ovuda, okej. I to su njihovi, naravno. Oh, shit. Čekaj. Ne! Ne! Oh, ne! Aha, tako. Dobro, ja naravno idem gore. Ja uvek idem gore. I ovde će neko stranje... A, neće stranje se desi ekstra. Kapitan Price, brat tvoj. To je to. We finish here. Ti si alkoholičar, jebote. Pije crveno vino. Oh, jebo. To je to, drugari. Nadam se ste uživali u ovoj epizodi. Ako jeste, obavezno stavite like i komentar i molim vas, odgledajte klip do kraja da vidite magiju koja će se desi. I da, rekao sam, uskoro ću praviti možda neki specijal za 5000 subscribera, neki live ili možda će biti običan klip. Vidjet ćemo, razmislit ću. A do tada, mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!